više. I samo tuga ista je. Ovaj život je sranje, kada ne može dugo da traje. Nikada više, ni takve ljubavi, ni takve izdaje. Posle tebe ljubav ne može da traje. Ljubav se briše, kao da ljubavi nije bilo. Kakva je to ljubav bila, da u mrak je otišla, u mrak je otišla. A svi su kao verni, a jebu se sa strane. Nemoj ti mene jebati, ja znam. Ti jebeš jednu pa drugu, a ona se jebe sa ovim i sa onim, a oni s onim. Pa i danas uzme 3000 dinara. Jebote život, a ja moram na pijaci da radim, da istovarujem robu. I ne jebem nikoga, oni mene jebu, moram da istovarujem robu. A ona jebe se sa trojicom, od ovoga 1000, od ovog 1000 i od ovog 3000 dinara, jebote dnevno. Malo li je, novo, kaže, kriza, kakva kriza. Tako je to, neće se vezu žene, hoće da imaju 3000 dinara, ne lepe oči. A ti hoćeš da budeš sa jednom, sa jednom, ne. A teško je to, kad ona neće, Nije ti lako, ženo, kada hoćeš, sa mnom i s njim. Nije lako, ženo, kada hoćeš, da budeš i sa mnom i sa njim. Četvrtko si sa mnom, a petko si s njim. Šta da je radim sa tim. Doviđenja, žene. Vidimo se u sledećem životu. Ja! Vidimo se u sledećem životu, žene. Jaaa!